Dobroveče, gledate informativnu emisiju televizije Valjevo Plus Valjevo danas. Za poslednji julski dan ove godine pripremili smo sledeće teme. Zastava tešnjarskih večeri od sinoć vijori se na jarbolu na trgu Živojina Mišića. Učenici poljoprivredne škole sa domom učenika u Valjevu i ovo leto provode radno na školskoj ekonomiji. Svetska nedelja dojenja pod sloganom Osnažimo roditelje, omogućimo dojenje ima za cilj da osvesti mlade mame o važnosti dojenja. Na večeri posvećenoj filmovima i TV serijama u okviru buke u dvorištu Valjevske biblioteke govorilo se o novim trendovima u toj oblasti. Vreme sutra slično današnjem. Tradicija da ugledni građanin Valjeva podigne zastavu festivala Tešnjarske večeri na trgu Živojina Mišića pre nego što festival počne, ove godine pripala je Maši Cvetković, sportiskinji grada za prošlu godinu koja je oborila svoje, ali i državne rekorde u plivanju za svoj uzrast. Tešnjarske večeri otpočinju 2. a završavaju se 10. avgusta. Festival Tešnjarske večeri, 33. po redu, počinje u petak, 2. avgusta, ali kako tradicija nalaže, podizanje zastave Tešnjarskih večeri i sama najava festivala za građane održana je 2 dana ranije. Čast da podigne zastavu dobila je Maša Cvetković, koja je za sportistu grada Valjeva za 2018. godinu proglašena zahvaljujući vrhunskim rezultatima u plivanju. Mislim, baš me onako, baš sam sretna što su baš mene izabrali. Ono sam na taj uslijek što sam radi sportista grada Valjeva i što sam uopšten sportista grada Valjeva. Da, baš mi znači nekako u tome da hoću još da osvojim isto to da uradim i sledeće godine. Ono sam za 2019. da uzem nagradu kao mladi sportista Valjeva i kao sportista Valjeva. Sad sam imala državno prvenstvo u Kruševcu, popravila sam sva vremena i sad idem u četvrtak na apsolutno državno. Kratku konferansu održali su ispred Centra za kulturu na trgu Živojina Mišića, Veseljko Belušević i Angelina Lukić. Naš grad će uskoro postati mesto koje će okupiti sve generacije Valjevaca i gostiju, pristiglih da uživaju u letnjem druženju i zabavi, jer Valjevo će biti domaćin 33. tešnjarskim večerima, za koje slobodno možemo reći da su 8. valjevsko čudo, jer su naša najveća i najradosnija manifestacija. Svima koji s namerom dođu da provedu deo ovog leta u toplom Valjevu, ponudit ćemo obilje svakovrsnog programa, razasuti raskošne čari valjevske kaldrme i podariti to svoje nadaleko čuveno valjevsko gostoprimstvo. Svega 2 dana deli nas od Tešnjarske groznice, čiji će skori početak označiti i svečanost podizanja zastave 33. Tešnjarskih večeri. I ove godine, nimalo slučajno, zastavu ćemo podići ranije kako bismo ovom važnom delu tradicije našeg festivala posvetili zasluženu pažnju. Taj čin obeležit će novi početak, nova nadanja i uverenja da ćemo ostati dostojni i zaslužni čuvari tradicije ovog festivala. A kako to naša lepa tradicija nalaže, svake godine ovu priliku koristimo da na obostranu radost predstavimo nekog od najuspešnijih Valjevki i Valjevaca u protekloj godini. Onih koji svojim delima stvaraju bolju budućnost našeg grada. Danas najboljem od najboljih pripada čast da podizanjem zastave ispiše novu stranicu u istoriji Tešnjarskih večeri i postane njen sastavni deo. Poštovani sugrađani, upravo sada u zvuke fanfara počet će ceremonija svečanog podizanja zastave letnjeg festivala 33. Tešnjarske večeri. Thank you.
za učenike poljoprivredne škole sa domom učenika u Valjevu školska godina nije završena u junu. Do septembra podeljeni u grupe koje predvode profesori stručne prakse, teorijski deo koji su obrađivali u učionicama primenjuju praktično. Dok većina đaka tokom letnjeg raspusta odmara provodi vreme na bazenima i izlazi, učenici poljoprivredne škole u zavisnosti od smera koji pohađaju na obaveznoj profesionalnoj praksi na školskoj ekonomiji provode 2 do 3 nedelje. Podeljeni su u grupe od po 30 učenika. U toku leta profesionalnu praksu imaju poljoprivredni tehničari, veterinarski tehničari, tehničari hortikulture i rukovodci mehaničari poljoprivrednih mašina. Ali postoje operacije koje je nemoguće izvesti mimo letnjih meseci zbog agrotehničkih rokova i upravo da bi se obezbedila obuka u što realnim uslovima, znači onim kojima će sutra oni raditi, upravo i obavljamo profesionalnu praksu u toku letnjeg perioda. Ovo jeste nastava, samo što je praktična nastava, tu su profesori, tu su pomoćni nastavnici koji brinu o njima, radnici koji rade fizičke teže poslove i one koje je potrebna stručnost veća, vožnja, mašina, rukovanje, upravljanje, to su uglavnom radnici. A svaki smer ima svoj deo, poljoprivredni tehničari se bave primarnom poljoprivrednom proizvodnjom, znači u ratarstvu, povrtarstvu, plastenicima na otvorenom prostoru, zatim brinu o školskom krugu, također i tehničari hortikulture, brinu o botaničkoj bašti, tu stiču određene navike, znanja i veštine i u školskom također parku. Zatim veterinarski tehničari su na objektima stočarstva gde vežbaju ishranu, negu životinja, zdravstvenu zaštitu i rukovodci mehaničari rade sa poljoprivrednim mašinama, znači sada je tek završena žetva, sprema se drugi otkos, odnosno treći otkos lucerke i održavanje mehanizacije. I nailazite li na negodovanja među decom? Pa ne, to nije juče, jednostavno praktična nastava, profesionalna praksa tokom leta postoji već duži niz godina, tako da ja bih rekao i nekoliko decenija unazad, od kako škola postoji, postoji neki vid praktične nastave, tako da oni upisom u školu znaju i mislim da većina njih i da im je lepo da su ta druženja, to je sasvim neka druga atmosfera od one učionici, jer ovdje se radi istovremeno i proizvodnja i obuka učenika, oni te dane provedene na letnjoj praksi dugo posle prepričavaju i pamte i ostaju im u lepoj uspomeni. Bez obzira koliko to trenutno izgledalo da nije baš jednostavno prihvatljivo, ali mislim da nemamo negodovanje i uglavnom je odziv, mi izađemo u susret ako neki učenik ima neku potrebu zbog letovanja, zbog odlaska negde van, pomerimo se, on ide sa drugom grupom i uvek se nađe rešenje. Iako su temperature visoke, srednjoškolci Valjevske poljoprivredne škole vredno rade u plastenicima, vinogradima, uređuju dvorište, brinu o životinjama. Je li teško raditi preko letnjeg raspusta? Pa nije teško, nije teško. I šta radite danas? Pa danas uklanjamo zaprak. Pa sve okopavamo, onda nekad idemo u šljive, idemo nekad u rastilje tamo, sve radimo. I koliko znači praksa? Pa dosta, stečemo radne navike i tako. Inače, tokom školske godine naučiš dosta o teoriji. Koliko to možeš da primeniš tada, kada učite u učionici, a koliko to primeniš sada kada sve to vidiš i praktično možeš da primeniš? Pa mi sve što učim u učionici, kad dođem ovdje da vidim nekako, razumem bolje, razumete? Lakše mi nekako kad sve vidim i onda mi je jasnije. I ne predstavlja ti problem što su drugi tada na raspustu i mogu i duže da spavaju? I da... Pa dobro, malo sam ljubomora na njih, ali dobro. Prođe ovo brzo, prođe ovo brzo. Stičemo radne navike i onda je zanimljivo je baš raditi. I koju si godinu završila? Prvu godinu. Poljoprivredni tehničar? Da, opšti smer, poljoprivredni tehničar. I zašto baš poljoprivredna škola i zašto baš taj smer? Pa ne znam, nekako mi je zanimljiva ova škola zato što ima praksa i nije ono samo da sedite u učionici, nego radite, sve ističete nova znanja i tokom života ovo baš znači. I šta ste do sada radili? Pa okopavamo šljive, onda sada kidamo zaperke, kupimo kajsije, beremo maline i svašta baš. A na praksi dolazimo u 6 ujutro i obavljamo prve jutarnje poslove, hranimo životinje, čistimo njihove mjesta na kojima, stanuju na kojima se nalaze, također hranimo i tamo i egzotične životinje i jelene, lame ili tako neke slične stvari. Ovdje trenutno imamo krave i hranimo ih raznovrsnim nekim obrokom,
Tokom dana, znači, dajemo im senažu, silažu i obično steno. Koliko znači praksa? Pa, znači, dosta naučimo, dosta iz nje, pogotovo iz predmeta higijene i neke životinje, znači održavanje higijene unutar objekata u kom se životinje nalaze, kao i objekata kojima borave tokom dana. I jako je važno da bi sprečili dalje infekcije i ostale stvari koje mogu da zadeše životinje i pogotovo od nekih predmeta kojih mogu da zadobije neke povrede i tako to. Je li naporno biti ovde 3 nedelje u toku letnjeg raspusta? Pa, tu i tamo, ali naviknemo se to, dođe sve to na svoje i raspust nam počinje malo rano. Dolazimo ovde, sve što smo učili na časovima, sad imamo priliku da vidimo uživo, što smo učili teoriju sada primenimo u praksi, od cvetanja pa do same sadnje, do svega. Ima li prakse i tokom školske godine? Ima, jednom nedeljno, da. Jedan dan je praksa, 4 dana je škola. Pretpostavljam da je ovo nešto opširnije i da ovde dosta više naučite. Da, praksa stvarno zaista pomaže mnogo. I kaži mi, koliko je naporno biti ovde te 2 nedelje? Pa jeste malo naporno, ne mogu da kažem, ali tu je društvo, tu su dobri profesori, tako da sve to brzo prođe, a i lepo je, mislim. Samo malo je vrućina, ali dobro, opet kad radimo nešto što volimo, nije toliki problem. Škola raspolaže dobrim stručnim kadrom, poseduje neophodnu mehanizaciju i prostor potreban za obavljanje prakse. U Regionalnoj privrednoj komori Valjevo danas je održana informativna sesija na kojoj su nezaposleni, kao i vlasnici malih i mikropreduzeća, mogli da saznaju kako mogu da konkurišu za bespovratna sredstva Kraljevine Norveške kroz projekat Norveška za vas, Srbija. Rok u kojem budući preduzetnici i postojeća preduzeća mogu da podnesu predloge projekata za dodelu bespovratnih sredstava Kraljevine Norveške kroz projekat Norveška za vas, produžen je do 15. avgusta 2019. Kraljevina Norveška izdvojila je 700.000 evra za privredne aktivnosti koje će doprineti otvaranju novih radnih mesta, a budući preduzetnici i postojeća mikro i mala preduzeća iz 91 lokalne samouprave obuhvaćene projektom mogu da zatraže podršku do 10.000 evra. Ovaj javni poziv ima za cilj da doprinese uravnoteženijem društveno-ekonomskom razvoju kroz povećanje mogućnosti zapošljavanja i poveća socijalnu koheziju u manje razvijenim područjima. Kao rezultat ovih aktivnosti očekuje se otvaranje najmanje 70 novih radnih mesta kroz poboljšanje poslovanja postojećih preduzeća i osnivanje novih poslovnih subjekata. Sredstva će biti podeljena u 2 dela vredna po 350.000 evra. Prvi je namenjen nezaposlenima koji žele da počnu poslovanje, a budući preduzetnici kojima bude odobreno finansiranje bit će u obavezi da finansijski učestvuju u projektu sa 10% od ukupne vrednosti projekta. Na drugi deo mogu se prijaviti preduzeća registrovana u periodu od 1. januara 2014. do 31. decembra 2018. kojima je potrebna podrška za otvaranje novih radnih mesta, a bit će u obavezi da daju gotovinski udeo od 20% od ukupnih troškova projekta. Detaljni kriterijumi javnog poziva i dokumenta za podnošenje prijave dostupni su na sajtu projekta Norveška za vas. Svetska nedelja dojenja je globalna kampanja koja se obeležava u oko 150 zemalja sveta kroz različite aktivnosti. Njen cilj je da jača društvenu svest o značaju i prednostima dojenja, kao i da obezbedi podršku dojenju, a time unapredi i zaštitu zdravlja majke i deteta. Svetska nedelja dojenja ove godine obeležava se od 1. do 7. augusta pod sloganom "Osnažimo roditelje, omogućimo dojenje". O važnosti dojenja za jutarnji program naše televizije govorila je primarius dr. Marija Mladenović, neonatolog. Za Srbiju postoje neki podaci koji su u tom smislu mogli bi se smatrati relevantnim. Važno je da kažemo da se oni razlikuju po tome šta gledamo, do kad nam je važno kad mame doje. Znate, kad mame izađu iz porodilišta sa bebom, one sve doje. Ali posle nekako do 6 meseci, do kad počnu da uvode nemlečnu hranu, 15%, 12 do 15% žena doji. A šta je razlog evo tome da tako mali procenat majki doji?
Što je sad ta neka moda, da kažem, da se jede, da detetu veštačka hrana umesto majčinog mlijeka? Zaista je moda. Zaista je moda. To je vrlo važna stvar. Znate kako, jadne su mame. Mnogo mi je žao mladih žena. Zaista mi je žao žena koje nemaju priliku, nisu imale priliku da shvate zašto je to značajno. Jer da su shvatile i razumele, one bi dojile. Na njih ne bi mogla da utiče nikakva kampanja. Pogledajte kampanju. Dakle, mislite da je u pitanju taj neki fizički izgled kod mladih mama? Ali pogledajte kampanju. Ja vam se sviđa mama u kampanji. Divna je, prelepa je, čista, doterana, nema gram viška, isfenirana je, našminkana je, savršeno je. To nije slučaj mame koja 24 sata skoro da ne spava. Naravno, mama koja je 24 sata sa svojom bebom, ona ima potpuno drugačiju lepotu. Evo da kažemo zašto je važno da dojimo šta to dete dobija majčnim mlekom što ne može dobiti nijednom zamenom. Znate, priroda je vrlo pametna i čitav ovaj pokušaj čovečanstva da se nadmudri sa prirodom je izgubljena bitka. Ili pokušaj da se zaradi neki novac, opet dobro, i tog dela ima. Hajde da idemo ovako. Mamino mleko je stvarno nezamenljivo. To je toliko jedna pametna, živa stvar koju je priroda apsolutno uskladila sa potrebama deteta. Gde vi imate tako usklađenu potrebu? Vi odete u prodavnicu, kupite veliko pakovanje, a pojedete samo malo. A možete misliti šta priroda uradi. Tačno da onoliko koliko je bebi potrebno. U onom sastavu i kvalitetu koji detetu treba. To je vrlo važno. Znači, da li to znači da majčino mleko tokom recimo godinu dana, ukoliko doji godinu dana, nije sve vreme isto? Ono se menja, apsolutno se menja. Beba koja doji neće biti gojazna beba. Da, ali recite mi, imamo te preparate kad reklamiraju i kažu pa ima ovih vitamina, pa ima onih minerala, pa dodali smo sve što nam srce poželi ili što bi trebalo da se doda u to. Može li i dalje to, može li to mleko veštačko biti onda bogatije i kvalitetnije od ovog majčina? Džabe što smo dodali, znate, možemo da dodamo, to uopšte nije sporno, može da se doda nego šta, nego je pitanje koliko nama toga treba. I da li apsorbuje to ove telovine? Uopšte ne. Organizam je veoma pametan, naročito da se sada malo i udaljimo samo od priče jednom rečenicom, što je svakako značajno za sve one koji koriste vitaminske preparate. Znate, organizmu trebaju vitamini samo ako ih nema. Onda su mu značajni. Ako ih ima, potpuno ih bezrazložno unosite, a nekada može da bude i opasno. A šta sad recimo, evo ima majke i kažu ja imam retko mleko, nije mi dovoljno hranljivo za svoje dete i onda počne da uzima veštačko mleko recimo u drugom mesecu. Koje, na primjer, nije retko? Koja nije retko, je belo. Ne. Belo. Zaista, ne treba slušati. Upravo moja prva rečenica je... Jel postoji retko mleko, to me zanima? Ne postoji retko, postoji gusto. Mleko se menja po fazama i ono tada menja... To je trenutak kad je trebalo biti retko. Jesu, tad je trebalo i da bude retko. Kad je gusto, ono je tada i trebalo da bude gusto. Mleko je pametna, živa stvar koja se menja prema potrebama deteta. Vrlo je nezgodna situacija kad nam dete ima temperaturu, pa one kašalje, ono, često se razboljeve to. Da li se deca koja doje češće, odnosno ređe razboljevaju od dece koja ne koriste mamino mleko? Ja ne bih želela da na ovaj način povredim mame koje ne doje svoju decu. Ali je to, kako da kažem, dokazano. Apsolutno je dokazano da se deca koja su dojena mnogo manje razboljevaju. I ono što bih želela da kažem, ako se razboljevaju, ne razboljevaju se od nekih bolesti. Dojenje štiti ne samo neposredno ovog momenta, nego štiti i dugoročno, što je veoma važno. E, upravo prirodna ishrana, upravo dojenje je nešto što programira naše buduće zdravlje. To je možda i važnije nego ovaj neposredni efekat koji zna najveći broj populacije, hoće li mama nahraniti svojim mlekom dete ili neće. Ne, hoće li mama zaštititi dete? Ukoliko dete doji, onda kada treba to da čini, njegovo zdravlje se programira na potpuno drugi način. U okviru poslednjeg dešavanja u dvorištu Matične biblioteke Ljubomir Nenadović govorilo se o filmovima i TV serijama kao savremenim romanima.
O toj temi govorili su profesor dr. Aleksandar Janković, filmolog, i Goran Jovanović, filmski kritičar. Svetska pomama za televizijskim serijama je ušla u modu koja je nastavljena i u Srbiji. Živi se u periodu njihovog zlatnog doba, rekao je filmolog profesor dr. Aleksandar Janković u okviru dešavanja u dvorištu Matične biblioteke Ljubomir Nenadović. Tako da mi se čini da običan svet koji gleda serije sve više uživa takozvanom tom modernom ognjištu gde je sve nekako napravljeno da bude prema ekranu. U serije do pre nekoliko godina imale po nekoliko sezona, što je primjer recimo Game of Thrones, ali ste imali serije kao što su Lost ili The CX, koji su trajali 5-6 godina po 25 epizoda. Danas se jednostavno fokusiramo na serije koje imaju od 8 do 10 epizoda i imaju samo jednu, kako da kažem, sezonu. Konkretno Černobilj je jedan duži film koji je za 6 sati ispričao jednu seriju koja, videli ste, najpoštovanije televizijske serije svih vremena. Tako da mislim da sad idemo ka tome da su u stvari serije samo malo duže ispričani filmovi, a ne serije koje ćemo gledati svaki godin i sad. Naravno da ima i takvih, ali mislim da je, kako kažem, da se mi antropološki mnogo sporije razvijamo i naša percepcija i medijskih sadržaja i svega, tako da mi se čini da se još uvijek tu traži standard, da tako nazovem, koji će gledaoci gledati. E sad, ono što je zaista istina, a to je da ljudi svi gledaju televizijske serije, bilo koji godište. Filmski kritičar Goran Jovanović je rekao da se sve više ulaže u snimanje televizijskih serija, verovatno i zbog nekih ekonomskih benefita. Međutim, i žanrovski naši reditelji, odnosno kreatori serija, su prilično odrasli i dostigli određene nivoje, tako da s pravom možemo da kažemo da neke televizijske serije poput Senki nad Balkanom i Državnog službenika sasvim dobro žanrovski funkcionišu. Naravno, mi ćemo tokom večeri razmatrati sve spone između književnosti, filma i televizijskih serija. Ustanovit ćemo recimo da malo ima ekranizacija, bar kada je kinematografija u pitanju. Imali smo nedavno odličnu televizijsku seriju Koreni, koja je opravdala očekivanja. Imali smo nedavno i jedan veliki fijasko, Nemanjići, prema scenariju jednog od najvećih naših scenarista Gordana Mihića. Da li je sticaj okolnosti ili je nešto drugo bilo u pitanju, u svakom slučaju ta serija nije naišla na dobar prijem. I govorit ćemo o tome da je malo ekranizovanih dela savremene naše književnosti. Očito da u vreme kada produkcijske kuće nemaju ni dramaturge, ni ljude koji bi čitali neke rukopise, gde se sve svodi na ovo što ste vi malo čas spomenuli, na instant i na digest, kao da niko nema dovoljno strpljenja da posveti pozornost i pažnju nekom značajnom književnom delu. I sad vi kad pogledate neku listu Ninovih laureata, vrlo malo toga, za razliku od jugoslovenske kinematografije nekadašnje, dođe do filmskog platna. Goran Jovanović smatra da nije dobro što se filmsko i televizijsko stvaralaštvo sve manje oslanja na književnost, ali je jasno i da je to posljedica uticaja novih tehnologija na život i rad. U svakom slučaju, sve radi protiv estetike. Generalno su na gubitku i književnosti i kinematografije. Jovanović ipak smatra da knjiga još uvek nije zamrla. Treba posticati mlade da se vrate knjizi kako bi se obogaćivao njihov rečnik, jer ima zemalja koje u tome ne popuštaju, što se vidi po kvalitetu njihovog filmskog i televizijskog stvaralaštva. Sutra će prema najavama meteorologa biti sunčano i toplo vreme, posle podne ponegde sa slabom kišom. Detalje o vremenskim prilikama za 1. avgustovski dan u narednim minutima. Prvi avgust u Srbiji pretežno sunčan i topao, uz lokalni razvoj oblačnosti, a krajem dana i uveče ređa pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, uglavnom u istočnoj polovini zemlje. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 16 do 21, a najviša od 30 do 33 stepena.
Upozorenje za potencijalno opasnu pojavu, lokalna grmljavina sa ili bez padavina, verovatnoća za to 90%. U Valjevu prvi dan avgusta sunčan i vrlo toplo uz slab vetar sa maksimalnom temperaturom do 31 stepena, dok je jutarnja za 10 niža, 21 stepen Celzijusove skale. Vetar slab stiže iz pravca severozapada brzinom od 4,5 metara u sekundi. Indeks UV zračenja iznosit će 7,1. Biometeorološka situacija neće pogodovati osobama sa srčanim i respiratornim tegobama. Meteoropate mogu osjetiti uznemirenost, nesanicu i pojačano zamaranje, pa im se zato savjetuje da smanje fizičke i psihičke napore i pridržavaju se savjeta lekara. Hvala na pažnji. Prijatan ostatak večeri.